Trojka, izvija kako trojka. Brat mu otišao i kupi da ne dođe do... Do kuršusa. Ja kupio. Ja znam šta je meni izvija. Trojko, a? Kupio ja, sine. Moglo bi da soči i sam ljubene. Dajde, ti. Evo, ti još. Dođi tamo, dođi vam. Hajte vi ko je gladan, perte ruke. Priveli smo kraj. Ajde da mu kaži. Da. Da. Jebem ti šljive, ima 7 dana da se miri. Priči kraja nema. Ja, vrlo sava. Ja, već dolazi.